Šta radim na WC-u? Pozdrav, ja sam Zevin i danas je moj 17. dan u Beogradu. Otišli smo u vintage kino da imaju baš lepe toalete u bojama. Danas fotkamo, odabrali outfite, make-up i fake nokte. Počeli smo sa plavom odećom na ljubičasti pozadini, a jer ja volim da je sve još šarenije, uzeli smo drugi outfit, naošnice, sve detalje na crvenu pozadinu. Sviđa mi se jer nekako sve skupo izgleda kao Alice in Wonderland, čitavom izgledu dodaju još fisheye i edit. Kako su ispale, pogledaj na Zevin Instagramu i ako ima neko ideje za sljedeći šut, napiši u komentar.